Dobrodošli nazad, nastavljamo jutarnji program i otvaram prvu temu. Pre 5 godina je pokrenuta ta akcija i ta ideja, a evo, konačno je postavljen i kamen temeljac. Kompleks Novi Niš, ovde na Bubnju, bi trebalo zvanično da bude i sagrađen. E, mi ćemo o tome govoriti ovoga jutra malo sa našim gostom iz Uprave za imovinu, inače arhitekta Miroljub Stanković. Dobro jutro. Hvala Dobro jutro. Što ste ovde. Uprava za planiranje izgradnje. Planiranje izgradnje. Vi to odlično znate, nego eto, slučajno ste rekli, inače se znamo odlično. Dobro. Dakle, ima tu nekih vesti i upravo ste vi stavili potpis na rešenje za izgradnju. Aha, zato ste me zvali, baš sam se pitao. Pa jeste, mi imamo ovo elektronsko potpisivanje sada u objedinjenoj proceduri, znači više nema papira od nove godine, kao što znate, i to da li potpišem ja ili načelnik zavisi od slučajnosti, da li je on u tom trenutku u zgradi ili ja, on je jednostavno više nekako na sastancima, pa onda kada on nije tamo, ja to potpisujem i ovo je to tako. Ali to ne znači da... To ušte nije presudno, referenti su uvek od nas određeni, pre potpisa načelnika ili mog potpisa četvoro rukovodioci referenata parafira da bi bilo šta bilo važiće. Tako da to je formalnost jedna koja... Dobro, ali ta formalnost za Bubanjce znači mnogo veliku stvar. Jeste, čekamo gospodine Stankoviću, mi na Bubnju i sve se nadamo da čitav taj deo grada sa izgradnjom Novog Niša može da oživi. Najavljen je i veliki centar, stambeni kompleks, najavljen je i univerzitet, najavljen su i neki kulturni sadržaj, trgovinski, zdravstvo. E sad, znam da ste jako dobro upućeni šta će i kako će na tih 8 koliko hektara. Ne, cijela kasana je bila oko 15 hektara. 15 hektara, dakle, šta će na toj velikoj površini da bude, da li će da bude nova komunikacija? Ajmo da krenemo redom. Mislim, saobraćajne komunikacije i veze. Da, pa da, biće svega, jednom reči. Ono što je veoma bitno je da to neće biti stambeni kompleks, odnosno biće jako puno stanovanja, ali nekako u perifernom delu. Ono što je meni drago je da u ovom glavnom delu, prema glavnim ulicama, je istureno i poslovanje i taj, nazovimo ga univerzitet, oni tako kažu, Amerikanci investitori, i univerzitet, i zdravstvo, i puno poslovnih sadržaja i tako dalje, a u onom drugom, višim delu kompleksa će biti mnogo više stanovanja. Tako da je, mislim da je dobra mera nađena u smislu odnosa stanovanja i poslovno, jer ono što treba stanovnicima Bubnja već decenijama, ili tako, njima trebaju ti poslovni i ugostiteljski, zdravstveni, obrazovni sadržaj. To je njihov interes. A interes oni koji kupe stan na toj lokaciji je lokacija je odlična na 15 minuta od centra grada, pešice naravno. Generalno je taj deo grada nekako, neću da kažem zapostavljen, ali falilo mu je nešto tako i fali mu neki sadržaj. Fali mu neki trg. Tačno tako. Neki slobodan prostor, neko mesto gde će, aj sad, Bubanjci se okupljaju ili na Sloginom igralištu, odnosno igralištu Cara Konstantina ili onda kod semafora. Dakle, fali jedan prostor sa fontanom uređen, koliko smo čuli, oni kestenovi divni ostaće, neće da se menju. Nešto što bi ličilo na centar, na neki slobodan prostor. Jeste, ono što je interesantno bilo, da je bilo priče da je napravljen popis zelenila. Ajde gledamo ovo. Da, da, pa dobro, ja naravno da mogu da komentarišem kao, eto, poznavalac, ne kao autor. Ovaj urbanistički projekat je 2013. godine uradila firma Forma Antika, kolega Sima Gušić, koji ima jako dobro životno iskustvo i zaštite spomenika kulture i to na neki način prefinjeno radi. Oni su autori celog kompleksa, a firma BNN, ako se ne varam, je autor ovog glavnog projekta na osnovu koga je izdata građevinska dozvola za stambeni deo. Ovo je urbanistički projekat, naravno, celog kompleksa u 3D, tako, to nije maketa, to je animacija. I ovo su neki poslovni sadržaji kule koji su istureni prema glavnoj ulici kompleksa, a uz školu, da tako kažem, koja se zove sad Kralj Petar I, ili tako beše? Drugi. Prvi, a trebalo je da bude drugi, da, to znam. Uz tu školu su koncentrisali drugi neki sadržaji koji nisu stambeni, to je veoma važno, nego su i taj univerzitet i zdravstvo i kultura i tako dalje, koliko se sećam projekta. Projekat je usvojen 2013. godine, tada sam bio u komisiji koja ga usvajali, iako smo ga pažljivo proučili i podržali tada, pre 3 godine. Ima sportskih sadržaja, prosto, i pomenuli smo kulture. Da, ima. U onom gornjem delu se beše Zmaj od noća zove, ona horizontalna ulica, tu ima kompleks sa teniskim terenima, znači
to je u usvojenoj varijanti, ali ne jedan teren, nego kompleks sa više terena, što je interesantno i možda tom delu grada treba. Ja koliko znam, gore imamo onu školu na Bubnju skroz, ali ovo je onako u gradskoj strukturi nekoliko teniskih terena. Sigurno da će taj sportski sadržaj, shopping mall koji se očekuje... Shopping mall je u samom centru. To će potpuno oživeti taj deo. Spratnosti su umerene, evo ovo što smo dali, dozvola je do P+6 projekat, što je korektna spratnost. Mi u Nišu imamo 10 spratnice, pa i 18 spratnice u kojima ljudi žive. Ovo je P+6. Ostale zgrade su od P+2, P+4, znači relativno niža spratnost, a dve poslovne kule, od koje je jedna na hotel, su malo onako, da kažem, 15 spratova. One su... Kao reper, izvolite. Kao reper, da budu dominanti. Ono što mene bubanjci često pitaju, kad pitaš tamo, kad si sa ljudima koji znaju, da li će biti neke ulice od Vojvode Putnika koja će da, onako, poprečo preseće do Starog groblja. Imamo i Zmaje od noće, imamo i dole ulicu Vojvode Gojka, ali neko kroz sredinu bi nam dobro došla neka ulica. Vidi se to na rešenju. Pazite, ako je u centru taj shopping mall, oni, autori, investitori ili tako, uvek gledaju da svi na kraju dođu prečicom do tog shopping mola, pa postane neka žiža, tu ima nekih trgova, tu ima nekih komunikacija pešaških i kolskih, više pešaških nego kolskih, jer nije predviđen tranzitni kolski saobraćaj, ali pešaški je veoma važan. Znači, u svim pravcima to je slobodan otvoreni kompleks, tako da je to to. Ja hoću, ajde, izvolite, pitajte pa da kažem... Pa htjela da prokomentarišem kad vidim onaj 3D, ono delo je kao Niški Beograd na vodi. Pa, ja bih rekao lepše, meni se čini da je lepše, ali dobro. Dobro, reći ćemo da je lepše, ali pominjete kule, stambeni prostor, shopping mall, otprilike, to tako nekako zvuči. Dobro izgleda. Ja mislim da te dve stvari nemaju direktne veze, ni indirektne, čak ovo je iz 2013. godine, znači, ideja je pre 3 godine usvojena kao urbanistički projekat. Znači, ovo što se sad kasnije pričalo o Beogradu na vodi je neka sasvim drugačija koncepcija. Ovo je, ja moram da kažem, veoma umerena izgrađenost će biti na tom kompleksu ako se realizuje urbanistički projekat. Zauzetost je, baš sam gledao u pripremi za ovu emisiju, 37% terena. To je jako nisko. Mi u gradu imamo 60% bez ikakvih problema, svi investitori dobijaju. Ono što je meni, recimo, važno, evo kad ovako pričam, ali da ne budem previše stručan, koliko mi neki kompleks opterećujemo. Ako nešto izgradimo 60 ili 70%, znači vrlo malo slobodnih površina ostaje, odnosno, ostaje jako malo zelenila u nekoj izgrađenosti. Ajmo u parku Svetog Save da se vratimo pred 15-20 godina. Odgovor na ovo pitanje. Ako je 37% izgrađenosti kompleksa, što je mnogo niže od niškog i proseka i standarda, to znači da jako puno ostaje prostora za zelenilo. I to se vidi iz ovog projekta. Jeste. Ja sećam park Svetog Save kada je projektovan i kad je izgrađen, to je bio početak 90. i 92. i 93. godine je postavljeno pitanje da li da se grade lokali, pa je bilo i peticije u to vreme, početkom 90. ono da je danas svi pazarimo koji su nekako sastavni deo parka Svetog Save, da li treba da se grade, da li će da bude privremeno ovako? Privremeni. Ili ostalo privremeno? Ne, nije, čekajte, nije ostalo privremeno jer su u ovim PGR-ovima medijane, oni postojeći prepoznati kao stari, ovo postojeće, ne ovo što sad oni zastaklju i dozvoli su svi tada dobijali kao privremeni. I samo da kažem da jeste park, ti objekti su pravljeni oko 92. treće. Ali je formu parka, znate, između je bilo nešto prazno i tako dalje. Formu parka je dobio oko 95. 6. godine. Ovu sadašnju formu je dobio. Kad je i crkva ugrađena u park. Jer je, samo da kažem, ako se sećate, tada su lokali bili napravljeni, ali je park bio jako... nisko komunalno opremljen, bez nekih staza, bez mobilijara i tako, bez puno zelenila. I tada su vadili i uništavali zelenilo, pa smo i tada pričali o tome, čuvajmo, bit će to lep park, čuvajmo ta stabla, te breze, te... Ja se nadam da niko nikad neće to, sad je to ozbiljan park, tada kad je urađeno, to su bile dovožene, sećam se direkcije... Imamo nekoga na direktu telefonu, sećam se. Evo da pozovemo gledaoce da nam se jave, ukoliko želite da prokomentarite kako izgleda Novi Niš, da li vam se dopada, kako vi možda zamišljate da to izgleda, 415 0703, kolika će biti cena kvadrata recimo u ovom prostoru, za Beograd na vodi smo čuli da nije ni malo jeftino, valjda će ovde biti više niškim standardima. Da, ja naravno da uopšte ne znam te podatke, znači ja stvarno, taj deo graditeljsko,
Tržišni ne poznajem, to mi nije jednostavno posao. Dobro, verovatno još i rano da se... Ne, ne, nisam sagovornik jednostavno. Ja hoću neke druge stvari, na neke druge stvari da ukažem, malo pre sam pokušao da kažem. Ovaj prostor je naravno dragocen jer je ostao kao prilično neizgrađen u centru grada, ovo je širi centar grada, i hoću da ukažem na još jedan prostor o kome danas nema potrebe da pričamo jer nije Novi Niš, ali je još dragoceniji od ovoga o kome pričamo. Preko puta se nalazi kasarna Filip Kljajić, koja je potpuno prazna, koja je potpuno prazna i koja, za razliku od ovog kompleksa koji u sebi nije sadržao zaštićene spomenike kulture, nepokretna kulturna dobra, nego imao puno praznog prostora i zato ga je vojska i grad su ga zato i dali na neki način figurativno investitoru. Preko puta u kasarni Filip Kljajić imamo impresivan objekat. Kada bi se sredio, to bi bio jedan od najlepših objekata u Nišu. I on ima prelepi park u onom ulaznom delu prema centru i on je, to je zaštićeni spomenik kulture, znači sa njim nema ovakve priče kao što imamo. Mislim da bi imali jednu kompaktnu celinu u tom slučaju. Ne, ja sam drugo, da, dobro, ali hteo sam da kažem, pošto je zaštićen, jako puno koncepcija ima da tu bude neki sadržaj, sad je to potpuno prazno. O sadržaj ćemo nešto kasnije da čujemo gledalce, je li važi? Dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Slušamo vas, pažljivo. Zovem iz Durmitarske ulice, pošto je sada u radu Durmitarska ulica, da li se planira po ovom novom programu tamo da Durmitarska možda proseče kroz kasarnu dole do apelacijonog suda? Ne. Da, Durmitarska ulica... Pazite, znači, to što... To je i ono pitanje malo prema groblju. Ovo je kompleks koji ima obodni saobraćaj i nije koncepcija da se sad kroz njega vodi tranzitni saobraćaj. Znači, onda bi time bi povećali saobraćajnu komponentu u odnosu na ove ostale komponente. Znači, saobraćaj obodni postoji, unutar kompleksa će biti saobraćaj koji omogućava funkcionisanje svih sadržaja, ali ne... Ne nekim novim ulicama koje je tranzitno, da, one bi iscepale kompleks na dva ili na više delova, tako da to jednostavno nije koncepcija. Pa obodni saobraćaj ostaje unutar toga, naravno, do svakog sadržaja. Ja odmah da kažem, dozvola o kojoj pričamo, izdata za lamele koje su prema onih šest vojnih zgrada, znate, tu je počela izgradnja, znači mi nismo izdali dozvole za ceo ovaj kompleks, svi ovi objekti su specifični, oni će jedan po jedan biti projektovani od strane projektanata i investitor će ulaziti i dobijati dozvole za svaki pojedinačni objekat. Znači, ovo je početak gradnje lamele sa 70-ak stanova, 76, ali tu negde, Pepru 6, koje je, imamo one takozvane vojne zgrade, 3+3, ja sam imao u Gavrila Principa, ja sam imao tu sreću da mi je prvi posao u Zavodu za urbanizam, kad sam se kao pripravnik zaposlio, urbanistički plan koji je predviđao tih šest zgrada i to je bilo tada vojni kompleks i vojska je tada ustupila zemljište. Ali svi su stanovi vojni bili. Znači, vojska je ustupila, ali sama sebi, da tako kažem, deo vojnog kompleksa za stambeno izgradnje vojnih stanova. I to je u nastavku toga. Ajmo da čujemo sledeći gledalca. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Ja bih pozdravio osoblje televizije Zone i upitao bih gospodina šta se planira i da li će ove godine da počne da se na Lozinom Kalemu izgradi akvapark ili Ženeva ili šta će da se uradi, pošto je gradonačelnik potpisao sa jednim gospodinom iz Crne Gore, biznismenom, da tamo izgradi akvapark. Da. Hvala na postavljenom pitanju. Zahvaljujem. Gradonačelnik je potpisao protokol. Ja o tome znam iz medija, tako da planovi važeći urbanistički postoje, to nikad nije bilo sporno, to je opredeljena lokacija za to. Ja mislim da je od tih 20 hektara, koliko je cela ta lokacija, oko 5 i nešto hektara određeno za akvapark i gradonačelnik je potpisao protokol vezano za to. Protokol je uvek prvi korak u realizaciji investicije i on garantuje investitoru da budućem, eventualno potencijalnom,
da na osnovu tog protokola praktično rezerviše pravo da osmisli taj prostor, da izračuna, preračuna, isplatio se i tako dalje. Dobro, nisu nikakvi zahtevi podneti za dozvole? Ne, pa pazite, protokol je jedna lepa ideja. Eto, to je protokol, a onda te kasnije postoje viši nivoi, da tako kažem, obaveza kao što su ugovori, dozvoli i tako dalje. Znači, u ovom trenutku je to lepa vest da je potpisan protokol. A imamo li lepe ideje, ako ne protokole, kada reč o sadržajima u kasarni Filip Kjajić? To je vrlo često pitanje, tu smo nekako stavili. Mnogi imaju razne ideje u protokolu kasarni. Imaju ideje i na moju sreću, da tako kažem, ne sreću, nego radost, ili tako, sve te ideje su u oblasti kulture, obrazovanja i tako dalje. Recimo, poznato mi je da Univerzitet umetnosti traži dugo godina prostor za sebe, jer on je stalno dobija nove neke programe. Evo sad skoro sam prepoznao udaračku komponentu u muzičkoj sekciji. Jeste, a ne, dobili su registrirani program. Dalje, oni imaju ovu komponentu koja je vezana za likovne umetnosti i vajarstvo, imaju muzičku komponentu i jako su, kako da kažem, jako se ne šire po broju, nego kompletiraju tu umetničku ponudu. I znači oni su razbacani na nekoliko lokacija i znam sigurno da oni traže jednu veliku impresivnu lokaciju. To je recimo njima interesantno i oni su to tražili. Dalje, bilo je priče da Narodni muzej koji isto ima nekoliko manjih sitnih lokacija, isto traži prostor, njima je to izuzetno interesantna zgrada. U svetu su muzeji uglavnom u takvim zgradama, starim sređenim zgradama. Imamo u oblasti kulture, zaštite i neke druge institucije koje imaju potrebu za tako nešto. I ja sad ne bih rekao da je to ili ovo, nego sve to, mislim da, kao lajku, za sve to ima mesto u toj ogromnoj zgradi. Ona je sada potpuno prazna, ona nikada neće moći da bude rušena i da bude nadgrađivanjena zato što je zaštićena kao spomenik kulture. I to je impresivno. Ona je lepa i sada kao kako da kažem, ona nije našminkana. Kao zamak, jednostavno. Kao zamak. Jako je malo zapostavljena. Zamislite te kada se sredi kako će to da bliste. Da, svojevremeno je čak i Centar za zaštitu potrošača Forum predlagao da to baš bude Niški Luvr, baš da se preuredi i da bude mesto gde će biti muzej. Da. I sjajne ideje su pristizale od gledalaca i nekako treba to iskoristiti. Zaista je dar jedan koji Niš ima, a stoji. Hajmo samo da uključimo gledalca. Dobro jutro. Pa ću prokomentarisati još jedno. Dobro jutro, izvolite. E, javljam vam jedan gledalac iz Niša, penzionista na vojno lice, koje je radilo u tim kasarnama Filip Kjajić i Bubenski heroj. Da. Prvo, ja sam razočaran i sve moje kolege. Znači, kako neko može da dođe nepoznat i da kupi 15 hektara u centru za 1.000.000 evra po aru? Pa zar naša država nije mogla da napravi stanove i kompleks i da sad vojna lica ne mogla dobiju stan besplatno, nego plaćaju na kredit 25 godina. Znači, bruka prethodne vlasti i nove. 6 godina ništa nije urađeno. Pa sad je dat rok 5 godina, pa onda 10 godina. Znači, 16-17 godina treba da se napravi zgrada. Pa zar naša građevinska operativa ne može za 17 godina da napravi zgradu? Znači, bruka i sramota. I ovaj gospodin koji gostuje, on čuje iz medija. Pa mi ovo gledamo već 7 godina kako stoje kasarne prazne, ne može da se useli žandarmerija, ne može da se useli istorijski arhiv, sve ovaj, grad plaća firmama privatnim licima izdavanje u zakup parkiranje tamo, ovo što naplaćuje. Parking servis, stambena agencija, direkcija za gradski prevoz. Hvala vam. Hvala, čuli smo poentu. Pre 4 ili 5 godina sklopljeni, nisu mi baš poznati i taj deo jednostavno nije u sferi mog interesovanja. Tako da nemam komentara, ali moram da kažem da grad je samo jedna karika, sve kasarne i ove koje su u funkciji, ove koje nisu, su u vlasništvu Ministarstva odbrane. Vojska ima koncepciju kako da malo grupiše svoje kapacitete, ja znam, poznata mi je koncepcija, ali ne bih pričao o tome, tako da ona ima na teritoriji grada veoma jasno gde se dalje razvijaju vojni sadržaji, mi svi to Nišlije znamo, ali nije to priča za televiziju, tako? I šta je to što nije, znači ranije neka koncepcija vojske bila da ima jako puno
manjih kapaciteta po gradu. Sada se to koncentriše na dva mesta. Ne na nekoliko, na dva. Ali neću pričati koje su to dva, mada svi to prolaznici vide. Ovi ostali sadržaji treba da dobiju neku funkciju. To su poznati u struci, je li tako, brownfield lokacije, na kojima postoje neki sadržaji koji nisu u funkciji. I sad treba ih osmisliti. Ovo što pričamo za Bubanjski heroj, kasarnu, to je jednostavno obaveza od pre 4 ili 5 godina i realizacija je tek sada. To isto nemam komentara. Ali ja bih hteo samo jednu rečenicu pre nego što uključite gledalca za ovu kasarnu Filip Tajić. Znači, njoj ne preti ova sudbina gde će to neko graditi i stanove. Znači, Filip Krajić je bezbedno od bilo kakvih takvih ideja i bilo kakve komercijalizacije, jer je zaštićeni spomenik kulture. I kad kažemo spomenici kulture, oni nisu zaštićeni samo kao građevina i kao vizualna struktura, nego i namena se štiti. Znači, ne može bilo kakva namena da uđe u spomenik kulture. Logično je da to bude obrazovanje, recimo, fakultet umetnosti, kultura u širem smislu i tako dalje. Nema komercijale, nema stanovanja i to je dobro da je tako, da ćemo mi na kraju svega dobiti prelepi kompleks. I nećemo da kačemo klime po zidovima, je li tako? Pa sigurno da. I to je to, kao na pojedinim zgradama. Dobar dan, dobro jutro, izvolite. Izvolite. U programu ste, slušamo vas. Alo? Halo, slušamo vas pažljivo. Dobro jutro. Dobro jutro. Ja zovem iz Medoševac. Ona mala što vas je gledala od 6 meseci. E, htjela sam da pitam, pošto ste pismeni ljudi, da li može strujomer da gleda televizor? Jer 6 godine ne živi moja unuka u stanu. Živi u Medoševac. Stan, mislim, samo je na nulu strujomer. 6 godine, još 5 godine neće živiti tamo. Poslali smo za Beograd da je na nulu strujomer. Međutim, oni su odgovorili, kogod ima strujomer, mora da plati na strujomer. Sad mene interesuje da mi objasnite, vi ste pismeni ljudi, da li može strujomer da gleda televizor? Eto to, pošto su na, odgovorili su od tuda da mora da se plati na strujomer. Evo ovako, ja ću da govorim, dakle, strujomer može da gleda televizor, mi svi znamo da ne može, ali po nekim pravilima RTS-a može da gleda televizor. Ja mislim da priča nije završena, možda je falilo nešto od dokumentacije, ne bi bilo loše da se čujemo, pa da uputimo, ne bi bilo loše da još jednom angažujete kćer, ima ona drugare, prijatelje, da nabavite dokumentaciju. Kako mi se čini, ako je na nuli, vi apsolutno imate pravo na oslobađanje pretplate i vama će to što ste platili biti refundirano. Dakle, strujomer sada gleda televizor, ali neka ti mladi vaši u kući se malo angažuju, pa neće da gleda. Prestaće da gleda i naplatit ćete i ono što je odgledao. Da znate samo. Može to da se reši. Bilo je takvih slučajeva. Da se vratimo, Mišo, na Novi Niš i da malo popričamo o rokovima. Šta kažu rokovi za investitore? Do 2018. se nešto spekuliše da bi trebalo prvo useljenje da bude, a ceo kompleks do 2021. Pa da, ove lamele, to je 70-ak stanova. To su sasvim realni rokovi ukoliko investitor krene odmah u izgradnju. Mi imamo u našim dozvolama onako, kako da kažem, kliše jedan, po zakonu u obavezi smo da napišemo koji je rok za početak gradnje i koji je rok za završetak. Za početak gradnje rok je 2 godine, ali ne u ovom konkretnom slučaju, da sada neko moje reči ne iskoristi. Dozvola koja se izda važi 2 godine. Važi za početak gradnje. Znači, ko ne počne da gradi u tom i tom roku, mislim da u ovom slučaju 2 godine, dozvola mu više ne važi. Znači, kada neko uzme dozvolu, kada uloži jako puno energije i sredstva u izradu projektne dokumentacije koja je obimna, izuzetno obimna, i kad prođe tu proceduru, sigurno je da ima zaista ozbiljne namere da gradi i to je u našem niškom slučaju se zgrade, 5+6 grade za godinu i po do 2, 2 i po, ne više. Znači, to bi trebalo tako da bude. Da, a pošto je u pitanju normalna, da tako kažem, gradnja koja nije nešto specifična, 5+6 je u Nišu prisutno na mnogo lokacija, znači ja ne vidim tu neku specifičnost koja bi mogla to da uspori, da zaustavi.
Dobro, kažu da tri koraka je bilo neophodno, sednica vlade, gradsko veće, to je sve završeno, sad je potrebno još aneks ugovora između grada i američke kompanije Clean Earth Capital, koja je inače i kupila prostor i dakle to negde treba da bude i prvi znak i glavni znak da će tu biti gradnja. Da će Bog, haj sad još onako taksativno odgovorimo na neka pitanja. Onaj prostor Dušana Popovića, Zetske, Igmanske, gde su vojni objekti, ne znam, magacini, medicinske opreme, šta već. Bilo je reči da tu možda bude Lidl, pa onda na nekoj drugoj lokaciji. Kako su to ove stvari sada? Mi imamo, kad je grad Niš u pitanju, dve lokacije, da upotrebim reči, razrađene za Lidl. Kad kažem razrađene, znači usvojeni odgovarajući planovi. Negde pre par godina, recimo 2014. su razrađene dve lokacije, jedna je preko puta Disa na Vizantijskom bulevaru. Projekti postoje, ja sam ih video, ne znam da li smo baš dali dozvolu, ali kompletno je projektna dokumentacija bila prisutna. Izmešten je, ako se ne varam, gasovod i vodovod. Da, jeste, pre dve godine to bilo. To je bilo nekako unutar kompleksa, obaveza je bila da kompleks bude prazan. To je završeno pre dve godine, recimo oko 2014. I reći ću zašto nije napravljen Lidl, odnosno, ajde prvo to da kažem, zaboravit ću kasnije, ćete da me prekinete. Lidl ima neku čudnu koncepciju, on kažu, to sam ja slušao, ja s njima naravno ne poznajem, ali sam u toj materiji popratim. On ima koncepciju da kada u nekoj zemlji otvara nešto, da to ne radi jednu po jednu pa deseta godina, nego u toj zemlji napravi desetine prodavnicu u raznim gradovima i onda ima odjednom kampanju i sve to naglo ide i tako dalje. Ja mogu da kažem da smo mi u Nišu reagovali na to i dve lokacije razradili u smislu papir urbanističkih projekata. To su tako Disa i ovako na Apelovcu, ali mislim da one čekaju, pogotovo ovako Disa, da čekaju da oni desetak u Srbiji obrade, pa će onda naglo odjednom da krene. A nekako često sporo to ide, od kada se još priča o tom Lidlu? Pa dobro, ali pazite, u Nišu je završeno. Urbanistički projekat za Lidl u Apelovcu nije bila kasana, to je kad izađemo iz Zetskog podvožnjaka u Zetskoj, sa leve strane, gledano iz centra grada, iz pravca kliničkog centra. To nikad nije bila kasana, to su vojni objekti, znam kakvi, ali ne bi pričao o tome na televiziji, mada to je sada prazno. Ali, znači, nije bila kasarna sa vojskom i mali je kompleks, možda jedan hektar, ne znam koliko je. Projekat je urađen, Lidl je ozbiljno ušao u tu lokaciju, onda se pojavila neka priča da su se pojavili prethodni vlasnici koji su bili vlasnici pre kasarne. I to je nešto zadnje što sam ja čuo pre godinu dana, ali to nije razlog da se Lidl zaustavi, jer, kažem vam, Lidl će odjednom u celoj Srbiji graditi desetak. A vidimo da gradi u ostalim gradima, tako da... Ne, Lidl nigde nije počeo da gradi. Ne, nije počeo da gradi, ali opet ima lokacije i priprema se. Pazite, oni u svim velikim gradivima pripremaju papire i jednog trenutka kad kažu grade, oni grade, oni će odjednom da grade desetak i kad budu imali otvaranje, oni će odjednom na RTS-u, na primjer, da imaju reklamu za celu Srbiju. I zatvorit ćemo sve male trgovinske radnje i dragi. To ne mora da znači. Ja to ne bih komentarisao. Ne mora to da znači. Mislim, i to je još jedna stvar i još jedna priča koja ima veze i sa privredom i sa poslom, ali dobro, lepo je da jedna velika kompanija bude prisutna. Što da ne, možda bi IKEA mogla da dođe u Niš, ako je već... IKEA-u smo razradili. Ili jesmo? Gde treba da bude? Od Komrenske petlje, kad krenemo od Komrena prema Čamurli, ili tako, prema sadašnjem Niš Ekspresu, odmah sa leve strane, recimo 5 hektara kompleksa Malforda koji je... mislim da je oko 5 hektara. Ja sad uživo u emisiji, ne moram da znam sve pušine, ali nekoliko hektara. To je razrađena lokacija za IKEA-u. IKEA traži lokacije na jakim saobraćajnicama, kad kažem jakim, na koridoru autoputa. Evo vidite, u Beogradu se ona radi na Bubanj potoku, jer IKEA pokriva ogromnu teritoriju, znači kao tako neki centar oko koga se dešavaju druge stvari i to je, oni su u Nišu prepoznali Komrensku petlju
kao jako dobru tačku gde je svima i ovima koji idu prema Beogradu, prema Leskovcu, prema Pirotu i tako dalje. Dakle, mesto ih čeka samo da dođu. Nišlije će da dođu u Ikeu, ali njima je cilj da ceo region tu prolazi i da svraća. Tako da je to za njih se već zna lokacija. Za kraj, Mišo, samo ozakonjenje je u toku. Kako to sve funkcioniše? Ima li zahteva? Da ćemo da sada imamo neke atraktivnije teme, pošto uvek pričamo o ozakonjenju. Pa to funkcioniše intenzivno. To je neki posao ogroman o kome ćemo pričati ove godine sigurno i nažalost i narednih godina. Radi se na tome intenzivno, radi se kampanjski, ali to je ona stalna kampanja, ako mogu tako da kažem. Jako puno građana dolazi u upravu, raspituju se, ja stalno apelujem da ne dolaze u upravu nego da nađu projektanta i geometra koji će to da im odradi. Oni su već svi, naši kolege, moji kolege projektanti, ili tako, su već, svako od njih uradio recimo desetak i već tačno znaju šta se traži, a traži se minimum minimuma od tehničke dokumentacije, tako da je cilj nama da to omasovimo, da što više legalizujemo, to ćemo uraditi tako što od projektanata, odnosno investitora, tražimo zaista minimum dokumentacije. I to je stvar koja funkcioniše. Sad ja ne bih mogo... U ovoj emisiji... Trebalo bi nam mnogo vremena da pričamo o tome. Mnogo vremena, neka to ostane. Čisto da vidimo sada šta ima novo i nema zastoja, sve to funkcioniše kako treba. Pa nema zastoja, čak se ubrzava broj kompletiranih zahteva. Znači, jer u onoj fazi kad se svi samo raspituju, onda jednog trenutka za mesec, dva, tri, počinju da dolaze stotine i stotine kompletiranih projekata, odnosno izveštaja o zatečenom stanju, tako da je... To je to. Dobro. Biće prilike da malo sumiramo više upravo tu priču. Hvala vam puno što ste bili sa nama ovde i što ste nam dali dosta informacija o kompleksu koji nadamo se da ćemo dobiti u predviđenom roku. Već ga vidimo i vidimo i ono preko puta kako izgleda. Da. I biće to potpuno novi Bubanj, potpuno drugačiji. Hvala još jednom. Miroljub Stanković, zamenik načelnika Uprave za planiranje i izgradnju, bio je sa nama. Nastavku Automoto Savez, pa govorimo o Uskrsu.